U savršenom kvalitetu na vašem kućnom TV aparatu od sada možete uživo pratiti veliki broj TV kanala sa prostora Balkana. Zahvaljujući U-Boxu i ponudi internet konekciji, televizija vam je dostupna širom sveta, ma gde da se nalazite. Za praćenje domaćih TV kanala više vam nije potrebna komplikovana kablovska ili satelitska oprema. Dovoljno je da imate pristup internetu i boksu.